Dame in gospodje, zdaj pa takole. Ne. Mnogi ste se pritoževali nad menoj rekoč, Iztok Gartner, ti nisi več Iztok fucking Gartner. Ne. Kaj se s tabo dogaja? Ne? Gosti sicer same super goste, ampak pogrešamo punce, pogrešamo porno zvezde, pogrešamo to, po čemer si ti znan. Ne? Pa sem rekel, ne, jaz bi to zdaj malo drugače, Iztok, prosimo te na kolenih, daj ti nam pripeli nekaj fajnega, nekaj, kar si imel v Gartnerjevem bordelu, nekaj, po čemer si bil legenda. Ne? Pa jaz razmišljam, ne, kaj bi jaz zdaj pripeljal, ne? Koga bi jaz pripeljal, s kom bi se jaz pogovarjal, pa ni mi padlo nič pametnega na misel, dokler, paziti to, ne, se nisem jaz spomnil na mojo krasno prijateljico, ne? Verjetno trenutno najbolj aktualno in najbolj znano ne samo hrvaško, tudi evropsko porno zvezdo, tudi še vedno aktualno evropsko prvakinjo v seksu, žensko, ki je dejansko ena redkih hrvaških pornoigralk, ki sploh še delajo, namreč za nazaj pred mnogimi leti sta bili to Tina Blade pa Alexa Vajl, če se prav spomnim, potem dolgo časa nobene, a zdaj, 2-3 leta, kakor vem, je na sceni fantastična, fenomenalna, vroča, provokativna, nora, neverjetna, seksi, perverzna, prvinska, ne? Ženska, ki meša glave moškim po celem svetu. Dame in gospodje, Iztok fucking Gartner is back, vsaj danes, kajti z mano na moji desni strani uživo od mene doma, pazi, jaz jo imam pri sebi doma, prijatelji, ne nekje druge, pri sebi doma, ne, posla je pripravljena, fantastična Marija Zadravec, a.k.a. Sweet fucking Mary. Mary, lepo zdrav in dobrodošla v Gartnerjev podcast. Kakva najava, baš lepo. Mislim, sem se kaj zmotil? Sem se kaj? Se nešto pogrešio? Nisam, savršeno si najavio. Savršeno, ne? Ja želim isto tako pozdraviti sve tvoje pratioce, gledatelje, Istoka fucking Gartnera. Mislim, ja, ne. Marija, daj mi povej, ćemo slovensko ili hrvatsko? Što ti odgovara bolj? Pa bolje hrvatsko. Da ćemo se razumjeti, ne? Ja jako slabo razumim slovenski. Nisi se još naučila slovenski? Ne. Sve mi ide, samo ne slovenski, ne znam zakaj. Nekaj, glej, je pa štos, ta tvoj naglas, ne, zdaj Slovenci zelo radi gledamo serijo Gruntovčani, ne? In ti imaš tak naglas kot ta Regica, ne? Regica od Dudeka, ne? Pa zato jer sam ja iz Međimurja, pa onda to je tu nešto blizu taj dijalekt. Pa bi mogli to mi da snimimo te porno Gruntovčane, da bi Dudek tu Regico nabio kao što treba, to ljudi, mislim da bi to ljudi voljeli da vide. Kako dobra ideja. Pa da, porno Gruntovčani. Bi ti glumio to? Ne. Zakaj ne? Jaz bi samo režirao. Napisao scenarij. Ali dobra ideja. Pa to ti kažem, ne? Mislim, ja i gluma. Mislim, problem te glume, porno glume je, jer muškarcu mora to da stoji na ukaz, ne? Sad stoji, mora da stoji. To imam ja problem, ja trebam pripreme, ja sam već u godinama, trebam 2, 3, 4, 5 ura da se sa mnom to ono drugo i ja nisam za porno, jer tamo treba tajming, ne? To ti misliš da nisi, sve ti je u glavi. Ćemo ići tamo u krevet i ćemo probati, da vidimo, ne? Pazite, kod njega sam doma. Da. Marija, prije nego idemo na taj pravi čvek, moramo da zreklamiramo taj vrlo važni happening, dogodek, ne, u Hardcore klubu Ljubljana. Kad ćeš biti tamo u početku 1. mjeseca, torej na začetku januarja, kjer datum? Tako je, 3. i 4. januar budem opet u Hardcore klubu u Ljubljani. Bila sam već u ljeto ove godine, tako da eto, ljudi su htjeli da opet dođem. Tako da eto, sretna sam što će opet biti tamo. Ovim putem i pozivam sve da dođu. Ja bih voljela da dođe čim više ljudi. Evo, prošli put sam dobila jako puno poruka. Ja bi došao, neću moći do tebe i tako te neke stvari. To sam htio reći, dragi prijatelji, da tokrat bo drugače, ne? Tokrat so se odločili, da bo Sweet Mary
si vzela čas za vsakega izmed vas. Ne? Da. Lahko jo boste spoznali, se z njo slikali, se z njo pogovarjali, tako da ta strah ljudi, ne, na teh šovih, da potem samo gledajo in ne morejo do zvezde, tokrat ne bo, tokrat bo meet and greet, bo to dejansko, če gledaš. Da, uvijek je tako. Je, prošli put sam mislila, stvarno sam se trudila, ja sam sa svima pričala, svi koji su došli, sa svima sam se malo podružila, pričala. Ljudi, znaš, ljudi misle to bude jako puno ljudi, pa neće moći niti do nje. Ja uvijek nađem vremena za svakoga, stvarno. Tako da se ne morate bojati, slobodno dođite. Neke, to sam vidio na sajmu, ne? Mi smo se, mislim da 2 ili 3 puta smo se sreli na raznim sajmovima i ti si stvarno bila, kako kažu Amerikanci, good sport, ne? Znači cura koja je stvarno nice, prijazna, sodeluje, ne kaže ne, ako je nešto trebamo, snimimo, se dogovorimo, gore dole, ti nikad, i postala si velika zvezda sad u tim vremenima, ali ostala si ta simple cura i to je se meni sviđalo kod tebe, da si bila uvijek prijazna, cool, kad sam ja nešto trebao, kad si ti nešto trebala, dobro smo sodelivali, ne? I znači, i na sajmu sam vidio ti tvoji fanovi kad su došli, ti si imala vremena, selfie, potpis, kako to da nije ti to u glavu malo išlo, taj superstardom, da si još uvijek ta zagorska cura originalna, kao što si bila? Međimurska. Međimurska, sorry, ja. Pa ovako, vidi, ja stvarno jako volim svoj posao i ako moji fanovi mene vole, ja se uvijek potrudim im dati čim više, čim mogu, volim porazgovarati sa svakim. Jako puno ljudi mi kaže da jako vole to što sam tako, kao što si rekao, normalna cura, da nisam otišla negdje na visoko zbog svoje popularnosti, nego da se skroz normalno ponašam, a opet imam tu neku svoju seksualnost koju volim dijeliti s drugima i pričati o tome, kazati, snimati filmove i tako dalje. Tako da eto, ja sam općenito jedna normalna cura, draga, ljubazna, ja volim ljude, volim pričati s njima, tako da ne znam, jednostavno nema potrebe da budem nešto drugo, nego mislim da je ok da sam skroz normalna jer ljudi to vole, stvarno vole, ljudi ne vole bahatost, bezobraznost i te neke stvari. Uvijek ćete ljudi voljeti više kad si normalan i meni se isto sviđa što sam ja takva i ja jednostavno volim svoj posao i ja volim govoriti o tome. Opet sam skroz normalna, tako da mislim da je to jedan po meni, za mene, super spoj toga svega, mog karaktera i mog ali recimo, mogli bi to neki manijaki, neki čudaci, mogli bi to razumjeti, da pa onda ti može doći do tebe ko hoće, onda imali si neke čudne prigode sa kakvim crazy fanovima, da su pa stvarno, da si mogli reći, izvini, ovo ne može, ili neki bodyguard možda došao, možda ne, tvoj menadžer i kazao, ovo je malo se smiri, jer su bili kakvi taki, jer ti, mislim, deluješ dostupna, onda bi mogli neki luđaci tu malo da iskoriste to, ne? Pa ja sam uvijek oprezna i uvijek znam kako odgovoriti nekome ako vidim da to ide u nekom drugom smjeru, da je neko počne biti bezobrazan ili nešto. Ja sam jako strpljiva osoba, tako da svakome dam šansu. Ljudi su stvarno različiti i stvarno imaju razne ideje u glavi. Znaš, ali nikad mi se nije desilo nešto jako loše, da sam trebala, da sam imala neke probleme i to. Uvijek svakome objasnim, ne znam sad, na primjer, što se tiče OnlyFansa, na primjer, evo tamo ima raznih zahtjeva za snimanje i to me razno pitaju, svakojake gluposti. Ono što se meni ne sviđa, ja to ne radim. Aha. I kada neko počinje biti već bezobrazan, jer neću snimiti, ne znam, tipa određeno, ja ne snimam nešto sa hranom ili tako nešto. Što imaš sa hranom? Ne, ja sam ti mislio da ti donesem tu razne vrste hrane, da vidimo šta ovdje. Nećeš, zašto? Se bojiš hrane? Imaš strah pred hranom i što? Ne, nego jednostavno imam respekta, znaš, ljudi imaju razno brutalne ideje, znaš, to ne prolazi. No pa što recimo? Što mi je tako vruće kod tebe tu, Božju mater? Čekaj, samo malo. To radi ta klima, radi, što kurac se to događa, nešto, ok. Mislim, kaži mi, te brutalne, recimo, stvari koji na OnlyFansu ljudi imaju, Pa
Pa imaju šokiraj nas sad. Evo, sad već toliko sam 3 godine, 3,5 u ovom biznisu, da sam čula svakojake ideje. Ne znam, ima raznih zahtjeva za guranje raznih stvari u guzicu i tako stvari, znaš, sa hranom kad je to tebi problem? Mislim, čekaj sad, Maća, čekaj. Ne, jednostavno, nešto što ne volim, što mene ne opušta, znaš, ja ne mogu to ni snimati, ako to ne volim i ne mogu to snimati, znaš. I to sam ti htjela reći tu, kad nešto ne želim snimati, onda zna tu biti odgovora, znaš. Ali nikad, evo ja skoro pa ni na svom OnlyFansu ni nemam blokirane ljude, ni ništa, ja se uvijek sa svima dogovorim, uvijek sam fair i korektna, tako da nikad nisam imala neke baš bezobrazne situacije, pogotovo ne uživo. Često se dešava u današnje vrijeme, je normalno, eto, po društvenim mrežama da ljudi komentiraju, to je sasvim normalno. Da, ti si aktivna i na svom Facebooku, Instagramu, tamo vidim imaš skoro 500,000 pratioca na Instagramu, to je puno, ne? Da, često sam u medijima, na portalima i tako dalje, to je jasno da ljudi uvijek tu komentiraju, imaju svakojake gluposti koje pričaju i tako dalje, ali uživo mi se nikad nije desilo da će neko biti bezobrazan ili nasrnuti na mene ili ne znam tako neke stvari, da pače uvijek me pozdrave, pitaju za sliku, za autogram i tako neke stvari. Baš sam htjela to sad i nadodati kad smo već kod te teme, općenito su ljudi toliko, ja ne znam, u zadnje vrijeme je to sve postalo sve više i više, kao da je seks nešto toliko loše. Ljudi toliko komentiraju razne stvari, kao da je to nešto, ne znam, toliko loše, ne znam. Nije problem, evo sad da kažem jedan primjer, problem nije droga i neke pjesme o drogi i tako neke stvari, ali seks je problem. Još uvijek je velika tabu tema. Ako smem, ne, to sam i ja, mislim, puno godina to pričam, recimo da nasilje, ne, znači ne vem, odsečene glave, pištoli, to ide kroz sve cenzure na svim društvenim mrežama, ali seks, golota, ako može samo da pričaš o tome, zna da bude problem, ne, a zašto ti misliš, no ti koji si iz tog foha, zašto misliš da je to tako da je ljudima, tako što si kazala prije, seks veći tabu od, ne znam, droge, alkohola, nasilja, seks, ne to. Zašto? Da, ogroman tabu je, u Hrvatskoj pogotovo, koliko ja znam, stvarno, ja ne znam, evo, ja znam reći neke primjere, ne znam, vidim često da ljudi na Facebooku komentiraju razne stvari i onda si mislim, komentiraju za svoju djecu, naša djeca će to gledati pa ovako, pa onako, a nikad se ne bune na stvari kao što su pjesme, u kojima su droga, nasilje, filmovi ovako, onako, tu nema nikakvih problema. A kad je seks u pitanju, ili neka, ne znam, seksualna edukacija, da trebaš podučiti djecu šta ne rade i tako neke stvari, to je već onda veliki tabu. Jednostavno su ljudi takvi, evo, čak i, ne znam kako bi ti to objasnila, jako su, ja općenito mislim da puno ljudi misli na to šta će drugi ljudi reći, znaš. Šta će drugi ljudi reći ako ću ja misliti da je seks dobro reći to javno i tako neke stvari. Drugi ljudi će me, znaš, grdo gledati i tako nešto. To sam već jako puno puta vidjela tako neke primjere. I jednostavno, ne znam, to sve ide dalje i dalje. Umjesto da seks bude nešto lijepo, super, uživancija, znaš, zapravo je sasvim nešto, ide na sasvim nešto drugo. Ali mislim, kaži mi, da li imaš u Hrvatskoj, imaš problema zbog toga što radiš? Recimo, kakvih provokacija možda u medijima, da si, ne vem, antikriz, da ćeš pokvariti svu djecu u Hrvatskoj i tako, da te politika, recimo, možda da te napale. Imaš nešto tako da si taj enfant terrible osoba koja odneću više u Hrvatskoj, da moraš da ideš, ima tako daleko da se to ide ili ne još? Pa za mene... Radiš na tome, verovatno. Za mene
ja uvijek kažem ono što mislim, za mene su jako puno mediji pisali da sam kontroverzna Marija, uvijek je to bilo u naslovu, znaš šta to je, znači volim pričati otvoreno o tome. Jedino kad sam imala sam manjih problema, evo kad sam snimala seksualnu edukaciju na RTL televiziji kod Zorana Šprajca u emisiji Stanje nacije. Zašto to bio? Eto, tu je bio problem jer su se bunila se katolička udruga, zašto sam ja kao porno glumica imala edukaciju za djecu na televiziji i to oni su istaknuli da nije bilo kasno sati i tako nešto, to je bilo pušćeno kasnije i bila je oznaka, mislim da za 16 godina, tako nešto. Ali eto, oni su se uglavnom javili pravobraniteljici za djecu zbog toga jer sam ja bila u emisiji i da nema porno glumica šta podučavati djecu o seksu. Ta emisija je bila napravljena isključivo zbog toga zato jer ne postoji u Hrvatskoj seksualna edukacija u školama. Još to bi trebalo doći na snagu, ali samo nikako da dođe. Mislim da je jedino možda u Rijeci bilo nešto uvedeno, ali smatram Pa čekaj, ti si htjela da ideš u škole u Hrvatskoj i tamo pričaš sa tim đacima što se radi to ono drugo. Mislim, to si imala plan? Ja ne, ali to je u nekim zemljama Europske unije taj zakon donešen. Da djeca imaju u školi seksualno obrazovanje. Mislim, mi možemo sad, da te prekinem, slušaj, tu kad smo tu, imamo tamo jednu školu, možemo sada ustanemo i idemo da vidimo šta će se desiti. I kako bi Slovenci reagirali? Ne, jaz bi rekel, dobar dan, učenci, lepo zdrav, tukaj je naša Marija, bi radi videli golo žensko, ti bi se slekla, onda bi svi pleskali, a ravnatelj bi nas ubio, ali to nema veze, možemo to napravimo, da vidimo što će se desiti. Ne znam, da pokušamo, ne? Ne znam, eto, ja sam imala tu emisiju, bilo je, eto, kad si me pitao ako sam imala bilo je tu zanimljivo. Nekih malih tih problema sa katolicima. To je udruga koji organiziraju svaku prvu subotu u mjesecu naš ono klečenje na trgu, ako si vidio, u Zagrebu. Oni mole za čednost, za kao da je muško glavno u familiji, da se onda žene nije čudno, tako da ne su se spravili na tebe, i tako neke stvari. Da, ali gledaj jednu stvar, ja to gledam tako. Ja njih nikad neću dirati. Ako ti to voliš, ako ti moliš za to, ako si ti religiozan, ti to radi, ok. Ali onda nemoj mene dirati. Da, razumijem. Da. Znaš, ja nikoga ne tjeram da neko radi u pornografiji, da snima filmove, da se slika gol, to je tvoja želja. A kod njih se to vrlo često događa da ljude toliko nagovaraju da pređu u to neko kršćansko, znaš, da se promijene kao ljudi, ovo, ono. Ne smiješ nikoga nagovarati. Ako neko želi, on će to i biti. Gledaj kako sluša, kako sluša, kao što ti pričaš, ne? Njega zanima, ne? On je vrlo, ne Meni se često desilo da mi se neko javio u inbox na društvenim mrežama koje je jako religiozan i koje je u tim raznim udrugama, pa mi znaju napisati da moram promijeniti svoje poglede na život, da se moram obratiti Bogu i tako dalje. Ja sam upoznala do sada jako puno glumaca u industriji za odrasle, i svi su oni religiozni. Svi mi. Ja isto. Ja vjerujem u Boga. Ali ja imam drugačiji pogled na svijet. Ja nikome ne radim zlo. Radim ono samo što volim. Ali vjerujem da taj tvoj Bog da mora sve da ima dobar kurac. To mislim da mora. Ne? Da nije to baš jedan obični Bog. To mora da bude Bog sa kurcem. Ne znam. Ok, mislim, dobro. Ne? Ali to su sad već neke druge teme. Ja općenito
općenito sam rekla, eto, što se tiče religioznosti, što se tiče crkve, što se tiče toga svega, uvijek volim reći da neka se pozabave sa nekim drugim stvarima koje su važnije, događaju se jako loše stvari. Neću govoriti o tome jer mi je to uopće grozno, ali da svako mora gledati svoj put i najvažnije je kakva si ti osoba, znaš, nije sad da mene neko tjera, moraš se preobratiti Bogu, imat ćeš dobar život, nemoj snimati porniče, nemoj to raditi, ovako, onako, mene to ne zanima, ja imam svoju vjeru u Boga i ja radim ono što ja volim i to je to jednostavno. Ok, kaži mi sad, Mary, kako da te zove, Mary ili Marija, što? Kako hoćeš, Mary. Ok, Mary. Sad idemo na početak, ne? Recimo, ja se uvijek se pitam, recimo, to će mi sad dobro kazati, ne? Zašto žena, recimo, začuti u sebi taj drive za seks, za potrebu da ona to sad počne nešto sa tim radit, biti nešto o tome, da ne vem, već kad si bila mala, recimo, ne znam, da si gledala te porno glumice i rekla, ja bi to bila, pa Marija, pa šta to pričaš, Bože, ne, ja ću to biti, ne. Znači, kad si u sebi ugotovila da želiš da budeš porno glumica i da ti je seks nešto najbolje na svetu. To mi malo kaži, to tvoju historiju kad si postala od pridne cure do te porno diveno. I kak si to lepo rekao, od pridne cure, baš stvarno sam bila pridna cura. Pa znam, pa sve su bile pridne nekoć, ne, ja. Ali i sad sam isto, samo što radim Ok, pornografiju. dobro. Pa eto ga, ja sam uvijek bila osoba koja je jako znati, žena koja bi voljela sve i svašta probati u životu i onako jednostavno živjeti jedan zabavan, zanimljiv život, nekako biti drugačija, znaš, stvarno volim isprobavati puno stvari i imam puno hobija i tako. I ja sam inače radila u kuhinji, ja sam kuharica. A pogledaj ti, ok, bravo. Imala sam i svoj restoran u Čakovcu. I to si imala? Da. Aha. I onda nakon toga sam odselila u Njemačku, tamo sam isto radila u ugostiteljstvo. I ništa, onda dobila sam ideju da napravim slike, fotke, za svoju kolekciju, znaš, da imam kad budem stara baba da se gledam, znaš, one seksi slike i to, da imam samo za sebe, znaš. I počela sam to stavljati na društvene mreže. I kad je bilo, koje godine to bilo? To je bilo, pa 2020. ja mislim, tako nešto. Čak ti koliko ti imaš godina? 2021. Koje imaš godine ti, koliko? 29. 29? Ok, dobro. Mislim sam čeka 23, ok, dobro. Ja. Bilo bi lepo. I počela sam to stavljati, znaš, malo na Facebook, Instagram, ovo ono. I onda samo su se počeli, znaš, komentari, joj, baš lijepo, voljeli bi, ja imam puno tetovaža, znaš, onda ti to ljudima bilo full zanimljivo. Onda su mi govorili kao, joj, voljeli bi vidjeti bez cenzure tvoje fotke, ovo ono, vidi se da si baš otkačana osoba i tako. I onda je otvorio taj OnlyFans i eto, nagovorili su me da si ga i ja napravim. Aha, kad si ti to, Da. I onda ništa, napravila sam svoj OnlyFans profil i tako je sve počelo. Prvo sam malo samo slike stavljala i to, onda sam se već počela sama snimati, znaš, malo solo videe i to. I bilo mi je full zanimljivo. Bilo mi je zanimljivo to koliko je bilo seksualnosti u meni, znaš. Pa nisi znala to do tada? Da, ja bih tako to objasnila. Pa kako je to moguće? Kako je moguće da nisi znala? To mi je bila dovoljno, znaš, tako puštena za to. Pa zašto ne? I to su od muškarca zavisi koji su bili sa tobom, recimo, ili što? More biti. Jer jedna moja prijateljica je kazala da pravi muškarac mora da u ženi probudi demona. Tako je.
To si I dobro. ko je u tebi To si probudio? dobro. Ko je taj koji je u tebi probudio demona? To ne smijem reći. Ok, dobro. Nekaj mora ostati Ja tajna. se strinjam. Ja. I ništa, onda sam ti ja to počela sa OnlyFansom, znaš, pa malo sama sebe snimati, pa ovo, pa ono. I onda ti je baš bilo ono, počela korona, znaš, onda sam i dosta doma bila, pa onda je to sve počelo ići sve bolje i bolje, pa sam tražili snimi mi ovo, snimi mi ono, pa ovako, pa onako. I onda sam se mislila, kako bi bilo to da snimim pravoga filma? Pogledaj ti. Kak bi to bilo da snimim pravoga filma, produkcije, pred kamerama? Ono, Ampak si vidjela si na Hrvaškem da nije industrije na Hrvaškem? Nije porno industrija, ne? Ne, nikak. Ja, i kak si to zamislila? Ja sam ti snimala u njemački tako svoje prve filmove, da. Tako si šla tu. Malo sam istraživala gdje se može to snimati, znaš, ovo ono. I našla sam produkciju koja snima, ali bolje tak amaterske filmove, znaš, ne nekaj ono full profesionalno. I prijavila sam se i nike sam došla na casting i ok, sad bomo snimili filma, oni su odmah ponudili, mislim da je bilo 10 filmi ili tak nekaj sam snimala jer su oni puštali to u porno kina u Njemačkoj. Pa nije bilo audicije? Pa bilo je nekaj kratko, ti njima sam pokažeš ono, malo se spominaš pa pokažeš sebe i kak se odnosiš pred kamerom. I to je sve što su trebali. Ali u današnje vrijeme čak niti nema više toga, nije to kak prije. Prije je to bilo puno drugač, bila audicija, casting, ali u današnje vrijeme ide to sve puno drugač. I šta je bila ta? Došla sam na snimanje filma, to je bilo odmah sa nekoliko muškarci. Čak, stoj. Ti sad meni hoćeš da kažeš da tvoja prva scena bio je gangbang i što? Da. Prva premijerna scena? Da. A to bila takva produkcija gdje sam ja dobila scenu i ja rekao, ovo pa bo zanimljivo. Je da nije nobedan, ne, dobro, ja. Pa koliko ih je bilo? Ovo ne mislim se točno. Mislim da 8 ili 10. Pa si znala da će prva scena biti to? Si znala to? Znala sam. I kako je bilo prvi put, no? Mislim, to si prvi put bila sa toliko muškarca i u životu prvi put? Da. No to mi malo kaže, kako je to, ta premijera, to mi kaže. Meni je to bilo odlično, ja to nikad ne bom zaboravila, kad ono prvo snimanje je toliko našo 100 ruki na meni, svi me diraju, ko je ovo? I kak mi se ne budale dopalo, kužiš? Normalno. Mislim normalno, ne? Človek ima sam 2 roke, to je premalo, ne? I nikaj, onda ti je to tak, meni se jako fest dopalo, kak da se ide, vidjela sam da moram ja to pred kamerom, da nemam problema s tim, da se moram opustiti, jednostavno onak, baš mi se full to dopalo i onda sam išla samo dalje tražiti, znaš, gdje bi mogla snimati opet, pa ovo, pa ono, pa na OnlyFansu, pa društvene mreže malo povećaš, se trudiš da dođe to sve, ne. I onda nakon toga, mislim da je nakon toga snimanja ili tako, ne, nakon par snimanja, onda sam baš dala intervju u Hrvatske novine, tamo kod nas u Međimurju, moj prvi intervju. Okay. I ja sam ti mislila to bude ono, ne znam, to budu vidjeli ljudi tu s mojega kraja. Ja, znaš, onda su vidjeli svi, ne? Kad sam se ja drugi dan probudila, to je bilo doslovno po cijelim Balkanu, znači svugdje Marija iz Hrvatske snima porno filmove. Zato kaj nije bilo aktualne porno glumice, nema niti sada, ja sam jedina. Nema. I to je bilo onako bum, svugdje, reče, po cijelom Balkanu. Rekao, ok, sad je gotovo, ali sad se moram, sad ću baš pokazati sve kaj znam. Ono. Mislim, pa si bila pripremljena na to da
kad ćeš to jednom uraditi, da će to svi znati i da to ostaje. Mislim, da te drugačije pitam, imala si veliko teh priprema psihičkih, ne znam, možda roditelji, ne znam, imaš li momka ili nemaš, brati, sestre, prijatelji, da li si pričala sa svim tim ljudima šta ti sad ćeš raditi, šta može da očekivaju, jer to nije mala stvar. Da. Cura to mora da sama sebe, ne si sa psihijatrom, ne znam, to mi kaži, kako si se pripremila do toga da si rekla, evo, sada idem. I nosim posljedice. Da. Ja sam jako dobro mislila o tome da je to kad to desi, nema više povratka, to često kažem i curama koje bi htjele nešto. Ko mafija, kad si jednom unutra ne možeš van. Ne? Gotovo, znači ti snimiš par porno filmova, ti ćeš zauvijek biti obilježen, to će biti po internetu, ne može se to obrisati. Ti moraš znati da to jednostavno, ja bih rekla da je to onak, kako bi to objasnila, malo hrabrosti, ludosti. Moraš imati jako čvrsti karakter da odlučiš da to želiš. I da znaš da budu posljedice, da budu loši komentari, uvijek će ih biti. Da neće uvijek biti podrške, da ideš u nešto što je za ljude jako strano, što je velika tabu tema, jako konzervativno. Kod mene je bio taj jako čvrsti karakter. Ja sam znala, ok, sad je to i neće me ništa spotaknuti s puta. Niko mi neće, ako mi neko veli nemoj to raditi, neću ja odmah reći, imaš pravo, neću. Ne, to je ono što ja volim i to je to. Mora biti karakter čvrsti. Ljudi koji me poznaju osobno, moji prijatelji, roditelji, isto kad si već spomenuo, braću nemam. Hvala Bogu. Tako da ja sam svima objasnila da ja sad to radim i to je to. Što kazao otac i majka? Što su kazali? Bravo. Čestitamo, jedva čekamo da ćemo to vidjeti. Što? Pa baš je na početku, bilo im je, njih je jako mučilo kako to funkcionira, da ne bi bila bolesna, dobila neke bolesti i te neke stvari. Ja sam njima sve objasnila da se mi testiramo, da je sve sigurno. Oni znaju da se ja ne drogiram ili nešto, da sam skroz normalna osoba. Samo im je bilo važno da ostanem ono što jesam, da sam normalna osoba. I to je to, ovo je samo moj posao. Normalno nije, mislim da nijednom roditelju nije na početku to lako. Ali evo sad već s vremenom, sad je pak sve smiješno, znaš? Reče otac, vidio sam, imao si 2 crnca. Imaš i ti, možda ćeš imati 3. Ok, dobro, mislim, ja. Ne? A mislim onak, realno sad, ako da ja gledam da ja imam dijete, znaš, nekak to prihvatiš, znaš, ne budeš svoje dete odbacio zbog neke, jer tvoje dete neka hoće raditi. Mislim, bi dopuštila ti svoje čerki da to radi? Pa da, ako ona to radi svjesno, odgovorno, ako bi kazala zna, da. No to ću te pitat kad ćeš imati šćerka stara 18 godina. Čekaj, kad bude to, ima vreme. Ali Mary, kaži mi, recimo, ne, to mi je kod tebe, kad sam dobro te poslušao, ne, mislim da nema puno cura koje, mislim, pričao sam ja sa mnogim tim porno zvijezdama, drugo treće, ali većina od tih su išle zbog novca u to, ne, ali ti, nije kod tebe dobro zabava, novac, ok, to dolazi, ali ti to stvarno voliš, ne? Jer ti si meni jedan put kazala, Istok moj, ako ja to jedan dan neću više voljeti, ja ću prestati. I nema novca na tom svijetu koji će me predomisliti. Znači, mislim, je to moguće da si ti u sebi otkrila tog demona, ne? Da ti stvarno voliš to da radiš, da stvarno uživaš, da orgazam doživiš u istini, da ne igraš. Mislim, to je moguće. Zato si vjerojatno tako popularna i zato te muškarci toliko volu jer vide da ne blefiraš. Dobro, žene znaju glumiti, ali mislim da jako ekspert, ne, na tom području, da si ti jedna rijetkih cura, i to ja mogu da kažem, koja stvarno
uživao. Daj mi to malo kaži, no? Kako je to? Šta je to u tebi, ne? Taj demon seksualni. To si dobro rekao. Ja, nimfomanski demon, ne, ja. Nimfomanka sa dobrim srcem. Da, ok. Nimfomanka koja spašava svijet, ja, ok, dobro. Umir. Ne, ja stvarno volim taj čin seksa, znaš, te seksualne emocije, kad volim, kad me neko zadovolji, kad mi je lijepo, kad seks je toliko dobar kad si tužan, kad si sretan. Ja sam, zakaj pred kamero? Zakaj pa moraš to pred kamero onda raditi? Jednostavno, zato kaj ja se toliko opustim da uopće ne mislim na nikakve kamere, na nikaj. Da se neće sad previše opustiti, imamo kameru tamo, tako da sad se nemoj da se mi tu upuštaš, nemoj da se mi tu sad upuštaš previše, ne? Ja, dobro, okej. Ja toliko volim seks da evo, kad si rekao za svršavanje, ja na svim snimanjima svršavam, ali baš svršavam. Ja nikad ne glumim orgazam. Nikad, baš nikad. Jednostavno sam toliko opuštena da mi je toliko lepo da se ne mogu zastaviti, znaš, kad mi dođe orgazam. Ne mogu. Meni je to toliko lijepo da ne mogu jednostavno, evo, ja i ne znam, na OnlyFansu isto kad radim pozive, znaš, video pozive s muškima, svi me pitaju da pokaži mi kak svršavaš, znaš, na kameri, svima je to wow, kak moraš tak svršavati, zato kaj volim to jednostavno. Ampak Marija, kaži mi sad, ne, ja mislim da mi smo se upoznali, mislim da 2 godine unazad na Ljubljanskom erotičnom sejmu, kad sam ja bio voditelj, bio tamo Roko Sifredi, bio to veliki spektakl, tamo si ti bila newcomer, ne, neka nova, čudešna cura iz Hrvatske, gore dole, ne. Sam rekao, dobro, pa nije slava, pa to će dobro, pa gledaj ti nju gore dole, a onda ja idem malo, mjesec, 2, 3 kasnije, malo da to googlam tebe, ne. Mary, kaži sad kaži. Ti radiš, ti radiš u tim filmovima, ti radiš najviše lude stvari koje postoje. Za tebe nema tabua, ti možeš, to smo već pričali, sad ćemo iti u drobovje toga, ne? Ti tvoji crnci, ne? Ti tvoji crnci, ne, koji imaju, ne vem, 21, 2, 3, 4, 5 centimetara duge te svoje... Duge cim. Ja, razumeš, ne, i to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pa ja kažem, pa Mary, pa što ti radi? Ne, isto, pa to mi je cool. Pa Mary, pa to su ti ugurali u dupe. Ne, pa ja ću taj prolaps da radim. Pa kaki prolaps, o Božjo, pa što pričaš? Ne, to ću ja. Mary, ne radi to, Bože mi, ne, pa sluj. I sad mi ti kaži tu za mene, za moje gledatelje, ne, za tvoje fanove, kako je moguće, no, da tebe pale te ekstremne stvari sa tim velikim momcima, razumeš, ne, i da tebe to ne boli. I da, ne vem, sljedeći dan možeš još jedan put ili trebaš, ne vem, tjedan dana malo da se odmoriš. Daj mi to medicinski, mi kaži, Sweet Mary, kako je to, Bože mili, moguće. Jer ja sam jedan put stavio u dupe 2 prsta i nisam mogao da hodam mjesec dana. I sad ti meni to pojasni, ne? Hemeroidi, drugo, ne, Istok, ne, pa ja to mogu, pa idi u kurac. Daj mi sad to razloži. Objasni mi to sad. Ja, iskreno mi objasni. Ja, pizda. Sad već nakon 2-3 leta, sad pa mi je još lakše. Pa sve to ne. Ja. Ovak, da, dobro si rekao, ja sam stvarno snimala ekstremne scene. Dobro vam je rekao. Snimala sam legal porno, jako puno scena koji su dupli anal. I trodupli anal sam snimala, poslije toga, ne znam ako znaš, dupli vaginal i to sve u grupnjaku. Čekaj, dupli vaginal i trojni anal isto vremena. Da. Čekaj. Aha, ne, misliš isto vremena, ne. 5 muškaraca, to pa ne. Bilo je 5 muškaraca, ali ne svi zajedno. Da. Znači, bili su svi zajedno, ali ne u tebi unutra. 3 u guzi, odjednom zajedno. Ok, triple anal, ok. Pa 2 u guzi, pa 2 u pičkici. Isto vremeno. Da. Čekaj, 4 ta kurca si imala u sebi, 4 isto časno ili 5?
Da, na neki način, da, tako. Svi zajedno u meni. I to je toliko fantastičan osjećaj. Ja toliko obožavam snimati te filmove. Znaš zakaj? Zato kaj volim biti posebna, volim biti drugačka, obožavam te neke ekstreme i obožavam općenito preispitati moje granice. Dokud morem ja to, dokud moja strast more iti. To razumem, ali posljedice, mislim, što se onda dogodi kad se završi ta scena? Pa nikaj, postoji jedna mast, malo se namažem i drugi dan je okej. Čekaj. Znači, ti meni sad tu kažeš da kod tih ekstremnih anala, ne? Da. Ništa nije posljedica. Ne vem, da bi te nešto boljelo, da bi morala da praviš tjedan, 14, može kako šivanje, zdravnik. Kao na početku, nisi imala sa tim. Znala sam iti na snimanja koja su bila tjedan dana, pa jedan dan snimamo, drugi dan je pauza, pa onda treći dan opet snimamo. Za sve postoji, što se tiče tih takvih scena, ekstremnih. Naravno, ja se tu moram prije pripremiti, no, to mi malo igrati, kako je to? Igrati sa kako se pripremiš na to? Postoji anal tuš isto. Što? Anal tuš. Znači ti imaš normalni tuš i anal tuš. Da. Okay. Kako bi ti objasnila da ne mora biti sve čisto, ne smije biti bakterija, ne smije biti ničega. Okay. Znači kao klistir je to? Da, kao klistir. Razumem. Tako. Mora jednostavno biti dobra priprema, dobro se očistiti, malo probati sa dildom, znaš. Ali dildo nije takav, ne? Je, kako? Imaš takve dilde? Imam razne. Ali onda kad to pripremiš, onda... Mi kad snimamo, ti glumci koji rade u tako malo većim produkcijama koje su popularne u cijelome svijetu, oni točno znaju kako snimati da ne ozlijede glumicu. Znači to oni malo, mislim, naravno, vidi se ne. Nije to sad kad... ali on tako to, gdje to on pazi sad, gdje? Mislim, ako vidim, on to radi kao da... On ima osjećaj točno. Ima osjećaj? Ima osjećaj točno. Bravo. Da je to ekstremno, ali da ne boli mene toliko previše. Znači, ekstremno isto časno, malo romantično. Okay. Mrvica. Da si dobila pet tih kurca na romantičan način na sebe. To je dobro. Da, meni full romantično. Ne, stvarno ja obožavam snimati takve scene, zato su puno drugačije, neka je ekstremno, malo posebnije, nije ono dosadno. Pogotovo evo taj triple anal, to mi je bilo ono scena koja mi je bila top, ja se sjećam kad sam to snimala. Mi je rekao baš koji je snimao, si sigurno da buš mogla, jer sam kad sam prvi put to snimala, rekao pa budemo probali, ne? I kad smo bili u toj pozi, idu 3 u guzicu, samo me pogledao i nasmijao se i ovak je kazao, jer ja nisam niš vidla, znaš, kad su svi na meni, samo mi ovak kaže i smije se, ja rekao, super, toliko je dobro pošto i jedna stvar koja je isto jako bitna kod snimanja anala i općenito privatno analno, ako se seksa cura i to, mora biti izuzetno opuštena. Ako nisi opuštena, nema šanse. To me često i muški pitaju, kako da ja nagovorim svoju curu na anal. Rekao, mora biti jednostavno opuštena. Ali koliko dugo, recimo, može da traje ta ekstremna scena da tebe pa počne boliti? To ne može 3 sati da traje, to pa mi inače sad kazati. Pa inače snimamo 3 sata sa pauzama. Aha. Sa pauzama 3 sata i sve gotovo. Ali dobro, zna biti onako, kad si me pitao kakve su posljedice, ja hvala Bogu nikad ništa nisam imala, postoji krema koja se malo poslije namaže, znaš, ipak je to dirano, ekstremno, toliko unutra. Tako da nikad nisam imala nekih problema, eto.
No, sad ti meni kaži nešto, ja sam nešto saznao, ne, iz pouzdanih teh informacija mojih, ne, kad sam naredio research, ne, kad si ti priča da to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja meni na uho došlo, popravi me sad, ako nemam pravo, ne, da si ti sad u Cirihu, ne, u fucking Cirihu napravila jedan svoj personalni rekord, ne, i da si imala gangbang sa više od 100 muškaraca. Daj ti meni sad kaži, to je to istina ili su tu neke lovačke priče? Ne? Što sad tu, mislim, daj mi to kaži. To sam ja iz pouzdanih tih informacija, sam ja to dobio. Kako ti to zeznaš? Pusti ti, pa ja sam istog fucking Gartner, pa ja znam, pusti ti, ja. Daj mi sad to kaži, ne? Da li je to istina ili je to... Pa istina. Nisu lovačke priče to. Nisu. No pa daj mi to sad kaži. Istina je No pa daj mi kaži koliko je bilo tih. Koliko je bilo tih muškarca? Iznenadi si me, zato okay. To znaš, baš si me iznenadio. Pa nadam se da nisu bili svi zajedno u tebi, ne? A to se nadam, ne, ja. Kako bi to bilo moguće? Kod tebe je sve moguće. Svetski rekord. Ja. Guinnessova knjiga. Da. Epa. Uzmi si vreme, ne, ti si uzmi vreme, da. Nekak mi je postalo tako vroče, sad sam se osnojila. Bomo klimo dali na 2 stopinji, evo, to je to. Pa da, tako, bila sam u Švicarskoj, gdje sam naredila, kako vi velite, seks sa 100 muških. Pa točno 100, ali kaj je bilo več? Točno 100. A ne znam, ako je bilo baš točno, možda i više. Daj mi zdaj povej, mislim, to je bilo kaj, v kolikem času se je to zgodilo? Koliko vremena je to trajalo, ta gangbang? Pa to je bilo, kako bi rekla, pa skoro 2 dni. 2 dni. I to ste snimali jedan za drugim, su dolazili. Razne situacije su bile. To malo mi kaži te situacije. Mislim, ja znam ta svetski rekord. Pa 100 muški, jedna ženska, to moraš toliko toga napraviti. Ta svetovna rekorderka Houston, mislim da je bila, ne znam koliko je bilo muškarca, nori broj. I Annabelle Chang bila je svjetska rekorderica prije nije ona ta Houston to srušila, onda se o tih gangbangovima nije više pričao, jer mislim da ni to više nijedna žena si usudila, ne znam, a ti si sad tu napravila verovatni balkanski, hrvatski, možda je evropski rekord, ne vem, imaš li podatke najviše muškarca ima nešto, koje ima to u Evropi, koja ima? Nemam nikakve Nemaš, podatke. ali hrvatski rekord to je. Pa ne znam, valjda. Mislim da. No pa da mi malo kaži, ja što ste tamo. Ja sam inače imala želju da snimim u Hrvatskoj film sa 50 muškaraca, da to bude na savršenoj lokaciji. Je to na štadionu, tako Nives Celzijus je imela sve te fudbalere istovremeno. Tako se pričalo, ne znam, da. Ne znam. Mislim, ja. Ali malo je to teško u Hrvatskoj, znaš, organizirati i tak, pa sa muškima, pa onda svako bi došao, znaš, pa onda odustane na kraju. Ja, to znam, to smo, znaš kak to, to tak normalno ide, stara priča, standardna. Reko Nike, budem ja to lepo napravila negdje gdje bude to 100% dobro. Švajcari kad kažu, onda dođu, ne? Da, švajcarski sat, to je to. To si dobro rekao. Da. Tako da, mislim, meni je bilo toliko fantastično. Zato kaj, znaš, jedan za drugim ide, pa malo grupno, pa opet jedan drugi, pa malo grupno. Ja. Tako cool, baš cool. Pa se sećaš nekog od tih muškarca, sećaš kako su izgledali, ne znam. Kako ne? Svih se sećaš. Uvijek izdvojim neko, se sjetim, da je bio najbolji. I kamo su svršili ti muškarci, imali ste kako pravilo kod toga? Svugdje. Čak imaš tu nešto, aha, tu je vaš švicarski sir, evo, dakle, da. A svugdje, mislim, gdje su željeli, mogli su... Mislim, gdje su željeli, mogli su da svrše ili što? Da. I kad je bilo kraj toga, što je sa tobom bilo? Taj moment kad je bio zadnji i kad je svršio, što si još imali u glavi?
kad je bio kralj, ja sam bila onak full oduševljena jer sam to uspjela napraviti. Meni je to toliko bio dobar osjećaj, ali onda sam stvarno trebala par dni odmora. Aha, znači to, pa mislim, pa te nije, pa recimo kad su bili ti 1, 2, 3, onda ne, 20, 25, 30, koliko ih je bilo u jedan dan? 50? Pola? Da. I ništa, te počelo malo da te boli, a? Pa nije. Pa kada je to bilo dupe, pička, sve jedno? Da. Gdje su htjeli? Da. Dobro podmažiš i onda nikaj ne boli. Pa ja, mislim, veš da. Mislim, pa imaš u planu to sad porušiti taj rekord ili je to za sad to? Ne znam. Ja. Bomo vidjeli. Od mene možeš uvijek očekivati svašta. Pa gdje ćemo moći vidjeti to, taj gangbang? Gdje možemo to vidjeti? Bude vjerojatno i na mojoj stranici, ali budete sve vidjeli, sve budemo objavila. Jebem ti. Kaži mi to, Meri, najekstremnija stvar za seks, sad pričamo, najekstremnija stvar koju si uradila privatno i koju si uradila na kameri. Najekstremnija, da si kazala kad je bilo kraj, oh my god, pa ti nisi normalna. Je bilo nešto tako? Pa, postavljaš mi pitanje da mi je smiješno sve. Privatno i na kameri da sam neke. Pa privatno se još bolje opustim, pa sam možda još bolje nora. Pošteno. Probala jesam, ali ne bi to biti takak, nisam probala nekaj full ekstremno kak na filmu, ili kak Triple Anal ili tak nekaj. Zato kaj, ne znam, privatno to moram ipak paziti, jer da me neko ne povredi ili nekaj, kak sam ti rekla, na snimanju je to malo drugčije. Tam su profesionalci. Pazi, profesionalci su. Tako da ne znam, kaj bi izdvojila Izdvoji nešto. Privatno. Što je za tebe ekstremno, da? Pa nikaj preveč ekstremno, ali ovak sam bolje avanturistički privatno. Volim seks na raznim mjestima. No, gdje su izdvojeni 5 najviše ljudih mjesta? 5 najviše ljudih gdje si imala seks? Ne znam. Ili 3, ne, kaži, u parlamentu, Hrvatskom saboru, gdje? Mislim, ne vem. Ja. Povej. Dobro, ovak, kaj bi izdvojila? Kod nekoga na poslu. Kako na poslu? Ne sam reći te. Mislim, kako? Biro, dobro. Pa dobro, to smo svi radili. Ne sam reći. Okay. Ali dobro, taj seks je bil, kad su drugi ljudi bili isto tamo, samo su vrata bila zatvorena, ne zaključana. Tako da ono svaki tren ti može neko doći. Vani, na banderi naslonjena, na ulici. Aha, na ulici, pa su ljudi mimo hodali. Da. I su pleščili, bravo, idemo još. Bio je mrak, ali nije toliko puno ljudi prolazalo, ali zamisli da si vani na ulici seksaš neku curu, možete svako vidjeti, znaš. Pa WC, naravno, u kafiću. Eto. To je klasika. Klasika, misliš? Pa dobro. Čak ima. Ne usudim se reći. Imaš nešto tako da bi ja kazao, fuck. To si sad pričaš neke kao, to ja radim, to nije ništa. Misliš, to kaj biro, vani. Nešto tako da kažem, wow. Ja. Pa... Onda ću ti ja nešto kazati. No, kaži ja. Ne smiješ. Mislim, ja ću ti ja kazati. Slušaj, ja sam jedan put... ja sam sa jednom curom, slušaj, imali su, kako se kaže, svadba, wedding, ne? Imali su svadbu i ja i ta cura koja nismo imali veze sa tom svadbom, seksali smo na jednoj klupici, 50 metara od te svadbe, pazi, to je istinita priča, i kad smo svršavali, oni su imali ognjemet.
I to je bio najbolji seks mog života, da sam seksao sa tom curom, gledao tamo svate sa neke poroke i ognjemet, fireworks i to je bilo... I to je bilo to. Ne? Evo, to je moja priča. Predobro. To je moja priča, ne? Predobro. Ja, možeš to da ne možeš, ne? Ne ide čez to, ne? Ne, znao sam. Predobro. Ok. Dobro, mislim, bilo je tak sličnih situacija, samo ne na vjenčanju, ne? Ali su ljudi odmah, znaš, pored, ne? Okay. Ne znam, u moru, na plaži, pa po danu i tako. To je klasika. Ne, to je klasika, oprosti, to je klasika. Tak neke stvari, ne? Ali dobro. Ne znam kaj bi izdvojila ekstremno. Ma ne treba. Ako kažem gdje... Ja, onda pusti. Kaži mi, ali običan seks, privatno sad govorim, recimo da imaš nekog koga stvarno voliš, ne? Da je ta tvoj srčni muškarac, možeš imati sa njim normalan, romantični seks ili ti uvijek treba neki ekstremni anal, neke lude stvari da te, ne znam, si sposobna imati, da uživat u normalnom romantičkom seksu ili to baš nije za tebe u nobenom kontekstu? Šta ti misliš, kak ti ja izgledam? Ja da ne. Ne? Ne. Ja jako volim romantični Stvarno? seks. Da. Pa sad si me iznenadila. Pa što, čak i ne sad je pitanje što... Ne bi niko rekao. Ampak što za tebe znači romantički seks? Što ti sad kaži meni? Što je romantički? Pa klasika. Da je nježno, klasika. A to isto voliš? Ljubljenje, grljenje. Ne, ako te pogleda da li sad to u oči, ne, vidi se, ne, to se pa vidi, bravo. Znaš, se tako gledamo. Bravo. Mali, to se pa vidi, ja, bravo. Volim, zakaj ne, mislim, volim taj seks, ako ne znam ako mi se osoba onako malo izdvaja, pa posebno sviđa, zakaj ne, romantičan seks je ono, i opet nekaj posebno, znaš, opet mi je to posebni orgazmi su drugčiji, nekak dok se ekstremno seksaš. Volim, da. Znači, može cura koja radi taj porno biznis, može da ima i normalan seks, recimo, kod kuće, koji nema veze sa tim poslom i stvarno uživa. Nema to veze. To je posao i to je... Da. Aha, to ljudi, recimo, mnogi ljudi to ne razume. Ne, recimo, pa jako puno ljudi to ne razumiju. Meni je to sasvim normalno, ako želim sa nekom osobom privatno ja uživati, u svom stanu imati seks sa njim, ako želim ja privatno s njim uživati, normalno onda želim da to bude nešto što je meni posebno, nešto što je meni lijepo, nešto što izdvaja, znaš, da je to nešto drugačije. Ne možeš uvijek imati samo hardcore seks, znaš. Ja ne vem, mislim. Postoji i moja jako nježna strana što se tiče seksa, mada je to rijetko, ali postoji. I što te tu, recimo, privatno, što te najviše pali, što te najviše, ubori sa nogu, da ti muškarac, recimo, da ti radi? Imaš te nekve erogene zone i tako nešto. Imam, volim lizanje jako. No, kad smo kod tog lizanja, može za naše gledatelje, ne? Ko je u Sloveniji kralj toga, mislim, da se sećaš? Ko te je od Slovenca najbolje polizao, od svih? Povej. Povej. Prosim, ne? Da, rekao sam vam pokazao. Da, prosim, ne? Znači, ampak ne, to mi je zanimljivo, recimo, voliš te ekstremizme, norije, ali u tej biti, kad uživaš, recimo, 1 na 1 s nekom, to lizanje koje je klasika, ali ti paše, ti prija, to je zanimljivo, ne? To mi je nekaj najbolje i to mi mora biti jednostavno u svakome seksu, bio to nježan ili ekstremni, ja obožavam to lizanje. To mi je tak mi da nekak posebnog užitka, osjećaja, tak to mora uvijek biti. I naravno, to je da bude onak, znaš, lagano, baš kako si rekao, da bude sa osjećajima, da je orgazam onako ful dobar kod lizanja. Čekaj, da ja to sad probam malo da si predstavim, da bi ja recimo da te ližem i da te... Čekaj, samo malo, da vidite se malo. Da, sjećam se, da. Bilo je u ponedeljak, I da te ja tako jedne deževne noći, da kažem. Bravo.
Znaš, inače, Ja. puno, trebaš jednostavno imati jednu i drugu stranu. Puno ovako običnih žena koje su, znaš, normalne žene koje ne snimaju pornofilmove i to, koje su čak i jedne od najvećih svetica, tako kažem, znaš što mislim po to. Puno njih su i takve da lažu muškarcima, muški seksa, znaš. Da, to su 2 minute, pa ona veli kao, joj, kak si bio super savršen i ovo ono, pa pak misle na druge i tak neke stvari, ne, tak da ono. Ok, kaži mi što pa ne voliš u seksu? Što je nešto što rećeš, to mi je turn on, mislim turn off, to nije moja scena. Možda napraviš kad na kameri, ne znam, ali privatno ne bi, rećeš, ne, to nije cool. Od normalnih stvari najprije, od normalnih. Ima tako nešto da ti ne sviđa se nešto? Pa recimo, scene pišanja privatno ne bi baš radila. Stvarno? Pa kako to misliš? Ne tipa pišanja što se tiče na filmovima je većinom pišanje usta, znaš. Ja. Privatno me to ne privlači toliko previše, znaš. Ali tamo su te ekstremne scene, tako da te stvari, ok, ja mogu reći ja neću to, ali to spada sve pod ekstremno, pa mora to baš biti full ekstremno, ali baš privatno ovako ne bi to, baš u usta, ovako možda po kosi, po meni i to. A usta ne? Ne, zato jer mi se i tako kad snimamo, testiramo, svi znaš, mora biti to sve čisto, tako da ono, jednostavno, ne znam, nisam za to da to baš doma radim. Ok, a šta recimo su ti ekstremi koje recimo ne bi i za na OnlyFans i za neki veliki nov, rečeš ne, to neću, to bi, ne, kakve bolečine, ne vem, ta scat scena i ne znam, imaš nešto tako da kažeš ovo ne i kraj priče? Pored te hrane koju si već spomenula, da ti nije. Pored toga ne snimam nešto što ima veze sa religijom. Sa kršćanstvom, ne znam, tipa da se obučemo časnu sestru, pa imaju razni ljudi zahtjeve za zadovoljavanje za raspelom i tako, znaš, te fetiše i to. To nisam nikad snimala, nikad neću. Imala sam ponudu i u produkciji isto da budem tako obučena, ali to... Ne. Jednostavno ne zbog toga jer sam ja religiozna, nego jednostavno zbog tog nekog, ne znam kako bi objasnila, jednostavno mi to ne sviđa mi se to da nemam nemam opet taj nivo da mi bude, a svejedno mi je za to, znaš, jer neki ljudi su full religiozni, mada vole seks i nekako mi je to onako... Ne bi mogla jednostavno, ne bi se mogla opustiti, znaš, i to je to ne bi snimala. Drugo sve. A kad pa ta sket scena? To si radila već? Kak misliš sket scena? Znaš šta je to sket? Ne znam kaj točno misliš. Što? Ne znam kaj točno misliš. Kako da kažem, pomozi mi. Imamo pišanje, imamo... Aha! Da. Ne. Ne, a to ne. Ne bi to radila. No to je sket, to je sket. To ne. Mislim da bi ti na koga. Ne. Dobro da si spomenu, ne bi ja, nikad radila. No tak da vemo, ne. Ok, dobro. Okay, ja. To ne. Ostalo pa ipak postoje neke granice, radim već dosta ekstremne scene, tako da ovo bi bilo puno previše. Jedan mali sketić? Ne. Nema šanse. Ok, dobro. A što je sa tom, recimo, to sa spermom, recimo, ne? To, mislim, nemaš problema da to progutaš 1 litar, 2, 3, 4, ne znam, ili ti kad kažeš, ne, to nije bila dobra, ne, prestanite, momci. Kako je sa tim? Kad te na filmu vidim, to ti piješ kao da je... Sad sam se baš sjetila kad sam gledala gledali smo moj film jedan. A to gledate? Ja i moji prijatelji. Super, gledate tvoje filmove, super, pa dobro, Gdje sam
sam snimala sa jednom ženskom i bili su 6 muškarci, pa su njoj svršili u usta, pa je ona meni to pustila u usta, a ja sam pogutnula. Krasno. Pa su sjećam se kako su svi gledali ovako. Kak ti se ne gadi? Ja, ali tebi ti je cool. Ja obožavam inače spermu, stvarno obožavam po licu, kad vidim spermu, meni je to tako seksi, broće. Baš mi je to lepo. Mislim da imam ja u hladilniku, imam surprise za tebe, jednu lepu spermicu, ću ti donesti da vidimo. Ja, ok, dobro. Znači, to je, znači, da. Znači, za teške dane. Znači, to ti je onaj fetiš, ta sperma ti fetiš. Da. Mogla bi reći, da. Zanimljivo. Volim, baš ono da progutam, to mi je dobro. Fantastično. I mi se nikad niš gadilo. Ok. Ti, kaj pa te žena recimo to, mislim u istini voliš žene recimo da ližeš pičko i tako nešto, ili to samo za film? Ili si privatno i biseksualno usmjerena i tako? Šta ima sa tim? Volim, stvarno volim. Volim. Ok, dobro. Lijepi mi je, baš mi je lijepi seks ono između dvije ženske. Ja jako volim sise lizati ženskama. Ne znam tu smo zake. Isti. Ne, tu ne znam zakaj. Ja sam isti. Ja sam dobro. isti. Ja tu sam isti. To mi to tak pa volim. Ja tu ne vem zakaj. Mislim, ja tu ne vem zakaj. A pogotovo lizanje ženski. Naša ženska najbolje zna kak ženskoj paše. Ja, tak se pravi, tak govorijo. Ja. Da, volim ženske, ali ta druga ženska koja je sa mnom mora biti isto tako opuštena kak ja, da je to ono prirodno, da nije sam za svrha filma, nije samo u svrhu filma, pa sad idemo nešto na brzinu, znaš, ili tak nekaj, nego ono da je to baš da uživamo, onak pravi lezbijski seks. Volim, da. Kaži mi još, ti poznati pornoglumci sa kojima si recimo radila, da ih je vredno da ih spomenemo, imaš ih nešto takvih? Ili ne još? Ima dosta njih. Radila sam, ima ovi dečki koji snimaju u legal porno, oni su, većina ih je iz Amerike. Aha, iz Amerike. Da. Mr. Longwood, eto, on ima jako velikoga, rekla bi možda najvećega. Okay. S njim sam snimala i za OnlyFans. Koliko ima? U hotelu snimali. Sigurno 25-100%. Bravo. Možda 26. Stvarno ima. Okay. Pa sam snimala sa Darelom. On je isto crnac, on jako puno snima. Dobre, ja. Luca Ferrero, Talijan. Pa s kim još tako da je jako sa Sifredijom nisi, poznati, nisam još. Sam nikak da se dogovorimo. On još snima on ili ne? Mislim aktivno. Mislim da ne, a? Ne puno. Više iza kamere. A ta drugi, Vince Carter koji je bio na sajmu sa njim? Sa njim nisam snimala, on je u Amerike. Ja to znam, ja. Mislim. Pa ne znam koga bi još izdvojila za... Ja nisam pornoglumac, mene pusti. Baš da su tak, snimala sam sa dosta Italijana. Kaj pa ta srpski naš prijatelj Dino Dinoni, sa njim si radila, nisi? Ne, nisam. On je jedini koji je još aktivan, mislim da u Srbiji od pornoglumca. Aha, ne znam, ne. A što je ta koji je bio gost tu kod mene, naš prijatelj Mr. Riddle, sa njim pa ste radili, ne? No kako je on, mislim, on kaže nešto, a sad ti meni kaži što ti misliš o njemu, recimo, da li je on dobar, zna, ja sam vidio njegov kurac, ima lijepi kurac, to moram da priznam, ali da li to dobro radi ili ne, to mi ti sad kaži. Mislim, da li si zadovoljna, vi ste snimili na nekoj barci, ste snimili jedan porno, on je kao da mu je bilo vruće, da je to bilo grozno, da je umro, ne, skoro uzdraven i to. Kako je bilo malo, da. Mislim, ker gledaj, mislim da neće biti toliko puta šanse da jedan gost i onda dolazi jedan drugi gost koji je bio sa njim u seksu. To je jedna zanimljiva povezava. Pa...
Ovako, Mr. Riddle, on je meni inače jako dobar prijatelj. Mi smo se tamo upoznali na prvenstvo. Snimali smo u ljeti u Hrvatskoj na Gliseru, tako hrvatsko-slovenski filmić, jako zanimljivi, a nije bilo tako jako teško kako... Da, je da je bilo vroče mu, ne? Bar meni ne. Ok. On je osoba koja se jako trudi raditi, ali on radi sam za sebe. On snima... je svoj kreator, produkcija. Da, svoja produkcija. Da. On nema toga iskustva kao što imaju neki drugi glumci. Aha, da bi na druge produkcije, razumem. U raznim produkcijama dođe i snima. Znači, on radi sve sam. To je ipak malo drugačije. Ipak je kad snimaš negdje drugdje za produkcije, ti si tu, neko te snima, moraš tako, ovo je sasvim nešto drugačije, to što on radi, ima svoju produkciju i sam sebe snima. Ja, pa te je dobro kresno, te je dobro, ili ne, misliš, gdje smo, od 1 do 10, gdje smo? Pa dobar je bio, moram reći... Jedini Slovenac, mislim, to ako nije bio dobar, onda smo otišli u kurac. Ma dobar je bio, ja, je bio dobar. Snimili smo stvarno dobrega filma, ali moram reći da jako dobro liže i on to jako voli inače. Bravo. No, to je vredno. Jako dobro. Da, snimali smo to u Hrvatskoj na Gliseru filma. Malo je to izazovno, naravno moraš napraviti cijeli plan, znaš, gdje nema ljudi, pa se odvezeš, pa snimaš taj intro, da bude to sve sa pričom, da bude to stvarno full zanimljivi film. Meni je bilo, super, tako da mislim da je okej ispalo, nije bilo tako nešto. Da. Po meni teško. Ok, kaži mi još to, sa kakva prigoda, zabavna prigoda, luda prigoda koja se desila prilikom snimanja bilo kog filma, nekva recimo tamo gledam kakve blupere i se nasmijem kad ide nešto naopako. Imaš nešto tako da nam kaže da se malo nasmije ljudi? Ne znam da se ti je nešto tako smiješno dogodilo. Imaš nešto tako da nam ispričaš? To mi se baš nedavno dogodilo. Što? To mi se nedavno baš sa tim 100 muškarca. A ne. Kad bila sam na sajmu u Berlinu, ove na Venosu, ove godine, pa sam snimala jednu scenu za German Scout se zove produkcija, koja, to je onako dosta zanimljivi filmić, koji traži modele pa ih nagovara, znaš, dođi da te slikam i to je dobra priča. Nešto sasvim drugačije nego ja inače snimam. Okay. Pa smo snimali vani intro, onda smo išli u hotel i ja i još jedan glumac i sve smo tako lijepo namjestili kamere i normalno seksamo se mi, razne poze i dođe neka žena jako stara, otvori vrata. Šta radite? A ja skačem po njemu i dođi, šta radite? Otvorila je vrata. Toliko je žena vikala na nas da će ona zvati policiju. Jer smo mi toliko glasni, jer se seksamo. I kažemo, šta je problem? Ne smijemo se seksati, u hotelu smo ili što? To je nedopustivo ovdje, ja nisam mogla vjerovati. Meni je bilo toliko smiješno. Baš moram reći da napravimo behind of scene. I žena je toliko bila uporna, zatvorila je vrata, ona je cijelo vrijeme kod vrata stajala i slušala i lupala po vratima, mi smo stalno morali raditi pauze zbog nje, opet je otvorila vrata, sad će ona zvati policiju i tako, razne stvari se događaju, ovisi na koje mjesto, gdje šta snimaš, uvijek se nešto zanimljivo desi, znaš. I kaži mi, novac u tim poslu je dobar novac, možeš da od toga živiš, imaš puno novca ili ne, ili mislim, žene mnoge imaju u glavi da ako ide u taj posao, bit će bogate, bit će poznate, imat će puno novca. Šta je u istini? To si
dobro rekao, valja ili ne? Žene to misle, ali ne razmišljaju. Ono što ja volim uvijek reći je da moraš raditi jako pametno, jako razmisliti o onome šta radiš, kako radiš, da bi zaradio taj novac. Jer jako puno ljudi smatra da ne znam, idem ja sad snimim jedan film pa budem milionaš. Da, to misli ljudi, da. Mislim, jako puno njih to misli, ali možda će sad smijati kad čuju, ali stvarno moraš jako puno raditi da zaradiš taj novac. Ja evo sa snimanjem filmova pa na OnlyFansu radim jako puno. Ja moram jako puno raditi na OnlyFansu da bi ja taj novac zaradila i da bi ja taj novac zavrijedila. Znaš, znači to nije lak posao, ne? To ljudi misle da samo stavi noge i ide u akciju. Nije to baš tako. A za mene nije baš laki posao. Moraš biti psihički jak u glavi zbog svih okolnosti, moraš biti, ne znam, stalno aktivan. Sad, što se tiče OnlyFansa, tu se stvarno moram jako puno truditi. Uvijek odgovaram ljudima na poruke. Uvijek sam aktivna, trudim se sa svima biti u kontaktu, raditi čim više slike, videe, općenito ovako u produkcijama, čim više snimati. Stvarno se trudim da budem nešto, da sam ja ta osoba koja stvarno radi taj posao kako treba, znaš. I eto, na OnlyFansu sam ja koristim svaku priliku da ja odgovaram svojim fanovima, znaš, da im pišem na poruke, da sam čim više aktivna, da radimo video pozive i tako dalje, jer jako puno je tu, znaš, jako je to važno. Puno njih me čak pisalo da ne vjeruje da se sa mnom dopisuju, znaš, pa onda malo pošaljem glasovnu poruku da im objasnim da pa to sam ipak ja, jer puno ženski radi na OnlyFansu, znaš, pa onda nekog drugog zaposle da im to tipka. Ja to sve radim sama. Sve radim sama. Dobro da smo to saznali. Moj dan je od jutra do kasno na večer, u noć sam ja aktivna. Ja koristim svaku priliku biti aktivna i sa svakim svojim fanom imati, znaš, taj neki poseban odnos, kontakt, da on može pričati sa mnom, reći mi sve šta njega muči, šta bi on volio i tako dalje. Mislim da tu što se tiče toga stvarno jako puno radim i voljela bi reći da jako puno cura tu, ima jako puno cura koje rade na OnlyFansu pa misle da je tu, da su tu jedna drugoj konkurencije, ovo ono. Ja bi to rekla da za mene ne postoji nikakva konkurencija. Naravno, meni ne može niko biti konkurencija. Mislim, čak ima. Mislim, dobar dan. Ja, okej. Ja mislim da imam najviše fanova i da se stvarno jako trudim, tako da ne može mi niko biti konkurencija. Ne može ti niko ništa jače si od sudbine, ne? Tako se kaže. Tako, ali u tom poslu to mora biti tako, ne smiješ to tako gledati jer svako ima, znaš, svako ima svoju publiku, svaki muškarac voli nešto drugačije, znaš. Tako da ja mislim da sam stvarno na Balkanu najbolja na OnlyFansu. U Hrvatskoj ja sam sigurno, sad ne znam, trudim se, imam puno fanova, a sad, da bi ti zaradio dobar novac, ti te fanove moraš zadržati. Da. Uvijek nešto novo, uvijek su tu neke druge ideje, svašta nešto. Što se tiče produkcije, scene su plaćene dobro, ovisi koju scenu snimaš i gdje snimaš, ovisi gdje ideš, ako ti oni plaćaju i smještaj i test i tako dalje, ako tu ne gubiš, ali to ja ne idem
ja ne idem sad negdje skroz negdje daleko snimati samo jednu scenu muško-žensku. A to se ne isplati, ne? To se jednostavno ne isplati. Razumem. Kad ja mogu sama takvu scenu snimiti. Tako da uvijek kad idem snimat, uvijek imam po par scena koje onda odradim. To pitam svakog gosta i pitat ću i tebe, kad si posljednji put plakala? I zašto? Kad ti bilo kraj onog gangbanga, vjerovatno si plakala. Zašto je kraj, zašto je 1200? Evo ga. Ja. Pa, vjerovao ili ne, ali ja ti često zaplačem. Ja sam inače jako emotivna osoba. I jako puno stvari me zna tako pogoditi, nekih bez veze, ne znam, gledam neki film pa me pogodi neka scena i ja ću zaplakati na tu scenu. No i koji film, recimo, koji film te rasplakao? Zadnji koji sam gledala, koji me jako rasplakao je bio od Tomu Zdravkovića kad sam gledala. Odličan film. Odličan kad je ona scena... Dragan Bjelogrlić to režirao, odličan film. Kad je ona scena kad je Toma pjevao pjesmu za Ljiljanu i kad su doktor i Ljiljana u onom praznom restoranu, samo njih dvoje, a on je pjevao. Meni je to toliko bilo tužno da ja nisam mogla ni gledati. Volim takve stvari, znam da si ti kritičar filmova i toga svega. Ja ti inače obožavam filmove i serije. No pa što, mislim možemo na kratko, da, mislim recimo koji su ti glumci kada su ti dragi? Da su mi dragi? Da rada gledaš njihove filmove. Koga bi izdvojila? Da. Ili istrojila. Da. Volim Dwayne Johnsona. Aha. Volim... koga bi izdvojila od ženske? Angelinu Jolie definitivno. Da ima sad novi film Marija, o Mariji Kalas, biografija. Da, nisam još gledala, ja isto ali budem. Ona mi je full onak. Okay. Megan Fox, definitivno, ona mi je prezgodna. Okay. Prelijepo. Johnny Deppa obožavam, on mi je full dobar glumac. Koga bi? Mogu reći Lady Gaga i ona je sad glumica. Pa da, ona mi je the best, obožavam nju i muziku. Da li se ti sviđao drugi Joker, ti je bio cool? Da, dobar mi je, okej. Ja sam jedna retkih koji ga pohvalio, da mi je bio top. Da? Jedna retkih, da. Eto, i Bradley Cooper mi je odličan glumac. Okay. Ne znam, pa dobro. Ili možda, ne vem, kaj pa filmovi, top 5 imaš? Top 5? Ja, ili top 3. Escape Room? Da, obožavam takve filmove. Nowhere film. Aha. James Bond zadnji, onaj. No Time to Die. No Time to Die. Kad je umro, ne? Ja? Da. Koji bi još izdvojila? 365 dana, svi nastavci. Ok, tri dijela, ok, dobro. Kako ja, tamo to mi je dobar glumac. Seks je u tim filmovima je dobro urađen. 50 te u tenku sive nije dobar, a to se strinjam. Fenomenalno. Meri, mogli bi mi pričati 10 sati, vidim, ne, ali kaži možda... A mogli bi imati ali recimo pred kraj, ne, dam ja sad tebi dajem šansu da promenimo zadevo, da ti mene pitaš 3 pitanja, ako želiš, ako ne, ok, ako želiš, možeš me pitaš šta god na svijetu hoćeš, ja ću se potruditi biti iskren, evo. Šta će mene sad pitat glavna porno glumica u Evropi, dame i gospodo, ne? Da vidimo šta imaš ti sad na umu, ne, za mene. Pitanje number 1. Normalno pitanje ili seksualno šta hoćeš, možeš sve, nema problema. Nema problema, daj si duška. Da li si kad sudjelovao u grupnome seksu? Što je to grupno? Koliko ljudi treba da bude? U gangbangu sa drugim muškarcima. Ne. Ne, stvarno? Ne, izvini. Imali 2 cure, 3 cure, to smo probali, ali da bi ja
da bi više muškarca bilo sa jednom ženom, ne, jer nikad ne znaš koji ćeš biti po redu. Ne? A to je problem. Ne bi ja zadnji bio, ne, na redu, to nije baš dobro. Ne? Tako da moj odgovor je ne. Dobro. Koji su ti daljnji ciljevi u tvojoj karijeri, života? Da snimim jedan dobar porno film sa tobom, to mi je daljni cilj. Ne? Ali krajnji cilj je možda taj podcast koji se sad događa, ne? Jer mi je bilo boring, ne? U live-u trenutku, jer imam na TV-u nobene emisije trenutačno. Sam rekao, pa ja bi to mogao da uradim i mislim da trebam još mjesec, 2, 3, 4, da će se tu raditi velika priča, tako da sa tim bi ja trebao nešto veliko da radim, ali imam i druge projekte. Sad sam recimo na radio, sam se vratio u radijski show, Radio Fantasy, imam i neke druge TV projekte, ali neću sad da pričam. A ti si baš super osoba za tako, za show, za showmakerstvo, to imaš pravo. Odličan. To imaš pravo, hvala. Ok, i koji je tebi omiljeni film, normalan film? Rain Man. Zanimljivo. Imam ga tamo na Blu-rayu, Rain Man, Dustin Hoffman, Tom Cruise, to mi je svih vremena. Ja, zato jer mi je Dustin Hoffman najbolji glumac svih vremena. Eto, super. Ja. To je to? Ok. Marija, Sweet Mary, za kraj moramo još jednom da napovedemo Hardcore klub, kaj to, 3. 4. januar. Dođite svi. Nemojte se bojati, slobodno dođete, cijene su jako pristupačne, ja sa svima razgovaram tamo, za svakog ću naći vremena, za selfie, za autogram, za sve što želite. Tako da vas očekujem. Ne, pazi šta priđe sve što želite. Pazi šta pričaš. Ne? A kaj sad? Ako može neće kakvi sket, da kaže neko, što ćeš onda? Ja ovo neću. Pa reka si sve što tražite. Dobro, mislim, pazi zdaj. To se podrazumijeva. Da ne. Ok, daj se malo smiri, mi pričamo, smiri se. Možda to za kraj, Mary, zanimljivo, no to smo zaboravili, možda ako recimo bi neki momak htio tebe da te izvodi nekam van, na neki zmenek, neku večeru, kakav da može da bude, jer ti vem da imaš svaki dan milion poroka takvih drugačijih i mene mnogi prijatelji, pa daj kaži, nek me potrdi, pa rečem, pa prijatelju, pa ona ima toga previše, pa ne može, pa daj kaži, pa ti jo znaš, ma idi u pizdu materinu, razumeš, ne? Da li ima neki momak šanse, pa ne govorim sad o seksu, ne? Da te upozna, da te izvede, ne vem, u kino, nešto tako, ili ne, ili je toga previše, i šta bi morao da uradi na toj poroki da bi se izdvojio ovano tih milijun, ili nemaju šansi? Pa, naravno imaš šanse. Opa! Ja? Samo, ja odmah procijenim osobu kakva je, odmah nakon par poruka, tako da ako mi se neko stvarno full onako dopadne, da mi se sviđa kao sveukupna osoba, naravno da me može izvesti u kino ili na kavu. Ako igra film Dwayna Johnsona. Mary, tvoja poruka za kraj, za sve cure koje bi radile taj posao i nisu baš sigurne, šta bi im za kraj kazala? Pa uvijek ono isto što govorim, javilo mi se par cura koje bi voljele snimati porno filmove, ja sam svakoj od njih objasnila uvijek da ne gledaju to samo kao neku brzu zaradu, jer je to trenutna zarada, da ne misle da će biti ultra popularne ako snime jedan film, na tome treba jako puno raditi i truditi se i definitivno treba misliti o tome da će to svi znati i svi vidjeti, da se to ne može skrivati, zato treba biti uvijek jako čvrsti karakter i ta odlučnost da ta cura baš to želi. Znači onda je ne smije sputavati ništa u životu i nikakvi ružni komentari, niti ništa drugo. Toga će uvijek biti, uvijek je bilo, uvijek će biti. Ja volim reći, kad smo kod toga, samo da kažem, neka hejteri samo hejtaju, jer to da još više uvijek, naravno. Tako da samo da bude odlučna u tome svemu i čvrstog karaktera i da zna da je 100% onda u tome, eto. Imam ideju za naš pornić, Mary.
Porno Petar Grašo. To bi mogli mi da uradimo. A kaj bom ja? Mogla bi biti, ne, ko je ti ja pjevač? mogla bi biti Daniela, ali sad nije više sa njim. Ne? Mogli bi to nešto da napravimo. Zanimljivo. Porno, pa naslov kar Porno Ja, Petar pa tak Grašo. Ne? skrediš kak Pa Petar da, Grašo. pa da, ne. No, To bi mogli da napravimo. Ne? Mhm. Dame in gospodje, to je bila Sweet Mary, res ena krasna punca, kot sem prej že povedal, zelo jo imam rad, zelo jo spoštujem, ona poleg tega, da je res velika profesionalka, vedno je pripravljena sodelovati, vedno je pripravljena pomagati, vedno, kadar sem je potreboval, je priskočila na pomoč, je bila za akcijo, skratka, res sem vesel, no, Mary, da si došla v ta moj skromni dom, ne, in da vidijo, Baš mi je razumeš, drago. hvala lepa, ne, zdaj bomo Sem šla tja v upoznala poslo. tvojega peseka. To, zdaj boš šla v poslo, zdaj boš tu en teden, boš tu spala, da me sprobaš, če sem pravi material, ne, kakorkoli, v glavnem nič. Hvala ti lepa, još enkrat vidimo Hvala se tebi. možda v hardkoru, tretjo ki četvrto. Nadam se, da budeš došel. Da vidim što se tamo događa. Bude jako zanimljivo. Ja, Dobar šov bom pripremila. nisem te pa navajen oblečeno, vedno sem te slečeno imel, ne, nisi pa prvič, ker imamo YouTube, se ne smema slači, tako da žal bo tako tudi ostalo. Si pa zdaj, ko si se... I ovak je lepo. Ja, kaj. pa veš kaj, zdaj sem gotovo, da si malo Lady Gagi podobna. To mi jako puno ljudi veli. Zdaj sem to pa zgrunto. Jako puno. Bravo, Znaš kaj se desilo prošli put? bravo. Prošli put sam išla u Italiju Ja, i stewardesa mi veli v avionu, ja normalno idem van i ona me prostite, ja rekao da. I veli ona meni, ja moram to reći ili bom ja puknula. Veli, ja sam cijeli let mislila da nam Lady Gaga sedi u avionu. pa zdaj sem, ne vem, zakaj nisem zelo, ko sem te gledala, pa ja, bravo. Jako puno ljudi veli to, da. I to mi je baš kompliment, zato kaj ju obožavam. Super. Da. Dame in gospodje, to je bil še en podcast Iztoka Gartnerja. Jaz upam, da ste uživali, da ste se kaj novega tudi naučili. Se vidimo naslednjič. Čau. Ćao! Pa smo sploh posneli, pizda, čekaj. Isto me tak nasmiju. Aha, ura, pa pol, dobro.